današnji dan, 13. mart 2013. godine. Naš Đorđe ide kod... Velike Stojanke. A gde si bio ovo malo čas? Kod logopeda. Logopeda, zašto? Da nastavim da učim, be. Aha. Dobro, ajde da čujemo kako se ono kaže. Riba, ribi, grize, rib. Riba, ribi, grize. Na vrh brda, vrba mrda. Na vrh brda, vrba mrda. Raskiseliše li ti se opanci? Raskiseli ti se opanci. Bravo, Đorđe. Bravo, bravo. A kako ono ide? Crna čipka, bela čipka? Crna čipka, bela čipka. A možeš ti to brzo da kažeš? Crna čipka, bela čipka. Samo jednom. Crna čipka, bela čipka. Crna čipka, bela čipka. Da, da, da. Ajde, onda ćemo ponoviti. Kasnije ćemo ponoviti to, je li tako?